Imate moju podršku za sve što radite, rekao je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama našem predsjedniku Tomislavu Nikoliću na otvaranju 68. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Osim toga, kako prenose mediji, susret dvojice predsjednika bio je srdačan i prijateljski. Dočeka smo i to, konačno, i to baš kod Tomislava Nikolića. Gradonačelnik Beograda Dragan Đilas smenjen sa funkcije gradonačelnika glasovima 60 odbornika Skupštine grada Beograda. I niko nije posle toga umro i ništa se strašno nije desilo i život teče dalje kao što je i tekao. A izgledalo je kao da će smak sveta ako bude smenjen. Zbog zloupotrebe službenog položaja uhapšeni direktor Zavoda za izgradnju grada u Novom Sadu Borisav Novaković i vlasnik kompanije Matijević Petar Matijević. Eto, opet ništa bez Matijevića. Još se razmatra procena za Pride. Naš pristup je potpuno jasan. Održite ako je bezbedno, ako nije bezbedno, policija može da donese odluku da spreči sukob, haos i gubitak ljudskih života, rekao je premijer Ivica Dačić u Nišu. Isto kao i prošle godine. Okruglo pa na ćoše, a posle jedni kukaju, a drugi se pravdaju. Inače, premijer Dačić je u Nišu bio zbog opremanja Srpsko-ruskog humanitarnog centra za reagovanje u vanrednim situacijama, što je Ruse koštalo 27 miliona dolara. Pa je ministar za vanredne situacije Ruske federacije Vladimir Pučkov došao u Niš i zajedno sa našim ministrom pratio let ruskog aviona Berijev B-202. I sve se lepo završilo. U Nišu potpisan je ugovor sa Johnsonom Electricom iz Hong Konga o izgradnji fabrike za elektromotore u blizini aerodroma Konstantin Veliki. Svi su izrazili zadovoljstvo posle potpisanog ugovora, a građani Niša će zadovoljstvo izraziti naredne godine kada bude, ako bude, uposleno 1000 Nišlija. Šta ćeš, svako gleda svoj interes. Ko o čemu, baba o uštipcima, a mi o direktorima javnih preduzeća i ustanova. Kako ne biste stekli utisak da su novi, nećemo ređati njihova imena. Svi su stari, odnosno politički izabrani vede direktori, pa su sada postali direktori. Novi će biti ako Skupština usvoji, a usvojit će samo direktori Naisusa, Toplane i Medijane. Tresla se gora, rodio se miš. Toliko o depolitizaciji. Još malo o premijeru Dačiću. Kad je već bio u Nišu, maksimalno da ga iskoristimo. Govoreći o SPS-u, premijer je rekao da nas nisu srušili 2000-te, nikad se ne bi reformisali u novu i jaku partiju. Eto ti recepta za uspeh. Oni koji su pali, neka se ne sekiraju. Za jedno 15 godina bit će opet na vrhu. Udruženje Koalicija za Niš je protiv predloženog rešenja za izmeštanje pruge. Čitam pa ne verujem. Ko još pita Koaliciju za Niš za mišljenje o tako važnim stvarima? I ko je uopšte potvrdio da će pruga biti izmeštena? Pa izmeštamo je decenijama i nikako da je izmestimo. Ministarstvo prosvete uputilo preporuku direktorima škola kojom se jasno definiše način realizacije van nastavnih aktivnosti, odlazak u bioskope, pozorišta, muzeje, izlete, ekskurzije. Nigde nije jasno definisano ko finansijski pokriva van nastavne aktivnosti, posebno ekskurzije, ali nema veze, bit će na rate. Baš je lepo što je stigla jesen. Oni koji nisu mogli da odu na more, makar neće ispraćati i dočekivati one druge koji su mogli da odu na more. I neće se usiljeno smešiti slušajući kako ih je vreme poslužilo baš dobro, kako je hrana bila divna, a more toplo. Sada neka se malo oni nerviraju jer nemaju pare da naprave ajvar i stave turšiju. Sve ima svoje dobre i loše strane. Inače, većina nas mnogo voli ajvar.